najvažnije teme iz današnje štampe komentariše advokat Jovan Rajić, je gost Novog dana. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Ajde, pričat ćemo o čoveku o kome se ovih dana najviše i govori, a to je da to je Aleksandar Šapić. I naslovna strana lista Nova danas piše o tome da je viši tužilac naložio Šapiću da istraži sebe i svog saradnika. Dakle, ima li ikakve logike u tome, šta bi trebalo, kako bi to trebalo da izgleda? Dakle, da viši javni tužilac traži od Šapića da da sopstvena dokumenta koje grad posjeduje, ili bi to trebalo da radi policija? Pa to bi naravno trebalo da rade policija i tužilaštvo, da se sprovede, dakle, istraga. Evo, prošlo je već skoro, ja mislim, 10 dana od kako je objavljen ovaj razgovor Šapićevog pomoćnika, odnosno šefa kabineta, sa predstavnicima Kentkarta. To je jedna neverovatna situacija. Vi imate uživo imate krivično delo za koje je predviđena kazna zatvora višegodišnja. I vi, evo, 10 dana od kada je to postalo poznato javnosti, a time i tužilaštvu i policiji, vi nemate nikakvu praktičnu reakciju. Imali smo jedno šturo... Pa imamo to kada je saopštenje da je više javno tužilaštvo saopštilo da je formiralo. Formiralo predmet. Ja bih voleo da znam šta to znači formiralo predmet. Dakle, da li je neko pozvan na informativni razgovor? Da li je neko, neću da kažem, zatvoren zbog toga, jer bi to bila prejaka reč u ovoj fazi. Da li se sprovodi istraga? Da li tužilaštvo i policija išta rade? Ovo je predmet koji je od ogromnog interesa za javnost. Dakle, informacije koje dobijamo kao javnost nisu prosto na zadovoljavajućem nivou. Druga stvar jeste ova druga odgovornost, a to je politička odgovornost. Dakle, da li će neko zbog ovoga da podnese ostavku? Da li će neko snositi bilo kakve posledice ovoga? Dakle, mi smo toliko otupeli... Ali ako vidite kakav je stav gradonačelnika sa prevarantima, morate prevarantski, i ovo je u istoriji korupcije jedini put da, kako je rekao, radimo u interesu države, šta vam taj stav ne govori? To je potpuno šizofreno. On sada, ja sam video i na društvenim mrežama, on kači snimke Bruce Lee-a, on sebe doživljava kao nekoga ko se sad bori protiv te hobotnice mafijaško-korupcionaške, koji se bori protiv svih. On zapravo, bojim se da ne zna gde udara. Dakle, on bez kontrole obračunava se sa medijima, obračunava se sa političkim neistomišljenicima, obračunava se sa svima, zato što je uhvaćen praktično on i njegova ekipa, kažem, uhvaćeni su u izvršenju jednog ozbiljnog krivičnog dela. I sada se tu postavlja pitanje zašto ne reaguju institucije koje treba da reaguju. On je pre neki dan dao izjavu: spreman sam da krivično odgovaram. Dakle, to ne zavisi od onoga ko čini delo, da li je spreman ili nije. U civilizovanoj, u normalnoj, u demokratskoj državi, gde postoje institucije, gde one rade svoj posao, one taj posao rade bez obzira da li je neko spreman ili nije da podnese odgovornost. A ja mislim da je on rekao ono što zaista i jeste. Dakle, ovde zavisi prosto... A da on podnese krivičnu prijavu protiv svog šefa? Pa te farse smo imali već. On se ugleda na šefa svoje partije. Sećate se kad je Vučević podnosio krivičnu prijavu protiv Vučića i njegovog brata, isto tako da bi se dokazalo, eto, kako institucije rade svoj posao i kako nema zaštićenih. Dakle, on se ugleda na šefa svoje stranke. U poslednje vreme sve više njegovi nastupi, u svojim nastupima pokušava da oponaša Vučića. On, nažalost, na njegovu žalost, nema ni izbliza tu ni političku inteligenciju, niti ga vole članovi njegove stranke toliko koliko vole svog predsjednika, tako da mislim da je on sad ostavljen negde na vetrometini i da se sada vaga ko će biti pušten iz vodu, da li će to biti samo šef kabineta ili će biti i gradonačelnik, i to je sad samo politička odluka. E, kakva bude ta politička odluka, takva će, nažalost, biti i pravna odluka. To je zapravo nalog tužilaštva, je li tako? Politički odgovor će biti nalog šta tužilaštvo da radi, to hoćete. Da, vrlo je, to hoću da kažem, i vrlo je bitno reći da ovde u ovom postupku nadležno je više tužilaštvo u Beogradu, odnosno tužilac Nenad Stefanović,
koji je ovih dana u žiži javnosti bio i zbog protesta koji su bili organizovali i zbog izmeštanja tužiteljki iz Odeljenja za borbu protiv korupcije. Dakle, sva ova politički osetljiva, potencijalno korupcionaška krivična dela i afere koje se dešavaju, nekako su u nadležnosti tog tužilaštva. I zbog toga je ta pozicija toliko bitna i zbog toga se ne dozvoljava ni da on bude premešten sa svoje pozicije, niti njega daje Zagorka Dolovac, niti Zagorku Dolovac daje Vučić, i onda je to taj jedan krug koji je zatvoren, i to je jedan krug ćutanja u koji ne može da prodre, nažalost, niko sa strane i koji blokira institucije i sprečava ih da rade svoj posao. Da, ono što je zanimljivo jeste da je Stefanović u naredbi upućenoj gradu naveo da mu se dostavi dokumentacija o spornim sastancima koje je vodio sa predstavnicima Kent Karta u aprilu, a u Birnovom tekstu se navodi da su ovi sastanci bili 1. i 9. marta. Kako ovo da razumemo? Pa to mogu biti dve stvari, odnosno mogu biti dva razloga za to. Jedan je da je neko traljavo odradio posao ko je pripremao nalog i ko se bavio tim predmetom, a drugo je, što je mnogo verovatnije, imajući u vidu da je u pitanju ipak više tužilaštvo koje bi trebalo da funkcioniše na jednom ozbiljnijem nivou, da je to učinjeno namerno i da je to, upravo zbog toga i urađeno, da se zapravo ne bi došlo do onih ključnih informacija koje su u ovoj fazi postupka i bitne, odnosno da bi se ceo predmet zataškao, gurnuo negde u fioku i onda kada javnost na to zaboravi, prosto da se po njemu ni ne postupi. Dakle, to je modus operandi u našem tužilaštvu trenutno. Počeo od republičkog tužioca, Zagorke Dolovac. Nema potrebe da pominjem afere brojne koje su se dogodile prethodnih godina na koje je ona ćutala, nije se oglašavala. To sad radi i Stefanović u višem tužilaštvu. Dakle, sačekate da se javnost tiša, neka druga afera će već uleteti, nešto će doći u fokus i u etar kroz medije, svi će zaboraviti na ovo i onda jednostavno po tome i ne mora da se postupa. Moram da kažem takođe da situacija koja se preliva iz tužilaštva republičkog i višeg javnog tužilaštva preliva se i u državno veće tužilaca. Dakle, to je jedna institucija koja bi trebala da kontroliše praktično i da bude nadzor nad radom tužilaštva. Tu sedi ponovo, naravno, Zagorka Dolovac. Dakle, to je takođe jedna institucija koja svoja vrata je potpuno zatvorila i za medije i za javnost. Vi ne znate šta se tu događa, vi ne znate kako se ljudi postavljaju i razrešavaju na tim sednicama. Sednice se ne održavaju tamo gde treba da se održavaju, dakle, u prostorijama državnog veća, nego tužioci, odnosno članovi veća, idu Zagorki Dolovac na nogi u republičko tužilaštvo. Dakle, ona je privatizovala tu instituciju, kad kažem instituciju, mislim na čitavo tužilaštvo, i zatvorila je za javnost, a tužilaštvo pripada svima nama. Dakle, svi mi smo korisnici pravosuđa. Dobro, znači epilog će zavisiti od političke odluke i čeka se da javnost zaboravi. A ako ne zaboravi? Pa zaboravit će, sve je zaboravila. Zaboravila i mnogo veće stvari, tako da će i ovo zaboraviti. Da, e sad, ali ovih dana nas podsjećaju na 10 godina Briselskog sporazuma. Novosti pišu 10 godina, prazne priče iz Prištine, nema zajednice srpskih opština, glavni krivac Kurti, u vreme čije vlasti je zabeleženo više od 300 napada na Srbe, to pišu Novosti. Ali kad smo kod pravosuđa, to bih voljela sa vama da vidim. Dakle, taj trenutak kada je došlo do integracije pravosuđa, da li je to bio jedan od ključnih momenata predaje, kako da kažem, državnosti u ruke Kosova? Apsolutno. To je, dakle, jedno od obeležja zapravo nezavisnosti jedne države, odnosno jedne teritorije, ajde da tako kažemo, jeste naravno i taj pravosudni sistem. Ono što je zapravo počelo Briselskim sporazumom kao međunarodno obavezujućim dokumentom, to se sada nastavlja i ovim francusko-nemačkim sporazumom. Evropskim. Tako je, koji je taj? Ne, evropskim, da.
koji je takođe obavezujući, iako nije potpisan, odnosno nije ratifikovan formalno, ne morate ništa da potpišete da bi sporazum bio obavezujući. Dakle, to kaže Bečka konvencija, to kaže međunarodno pravo. Dakle, mi smo sada u fazi implementacije svega toga što je prihvaćeno i što, nažalost, svidelo se to nekome ili ne, jeste, dakle, odricanje od teritorije, odnosno od državnosti na delu teritorije, između ostalog. Je li to sad prirodni sled, dakle, logičan sled od Briselskog sporazuma, šta je sve davano? Pa, radit ću vas na Evropski sporazum, samo da ostanem na pravosuđu. Dakle, da li smo išta dobili? To je bilo 2017. godine, nekih 40-ak sudija, 13 tužilaca je integrisano u kosovski sistem, da će poštovati kosovske zakone, kosovski ustav. Oni su ovdje dobili malte ne etiketu izdajnika. Oni koji nisu hteli to da urade su poslati u penziju. Ali da li je... Da li smo nešto dobili, da li su Srbi na Kosovu dobili pravdu, da budem onako konkretno? Pa Srbi na Kosovu nisu dobili pravdu, kao što Srbi u Srbiji nemaju pravdu. Tako da s te strane, sa strane strogo posmatrano pravosuđa, ja mislim da tu nije stvar u etničkoj pripadnosti i tome da li su Srbi u sudovima ili su Albanci u sudovima. Dakle, institucije na Kosovu funkcionišu kao institucije u Srbiji, manje više one su razvaljene i one ne postoje. Isti problemi postoje sa korupcijom, isti problemi postoje kada su u pitanju predmeti, dužina vođenja postupaka, zaštićeni ljudi koji dolaze i sa albanske strane i sa srpske strane. Dakle, pravda za običnog čoveka je jednako nedostižna na Kosovu kao i u Srbiji. Tako da to su vrlo slični problemi, a što se tiče naravno ovog drugog dela, što se tiče elemenata državnosti, odnosno da li nešto u tom smislu dobijeno, to je politička odluka i to je prosto, to je nešto što se desilo i što je potpisano i što je implementirano. Prema tome, svako ko kaže drugačije ili ne govori istinu i svesno obmanjuje narod ili je u zabludi. E sad, jesmo li u zabludi oko tog evropskog sporazuma? Vi kažete da je pravno obavezujući. Ovde je Narodna stranka i čini mi se još Aleksandar Jovanović ćuta, traže referendum. Da li je referendum jedini legalni i demokratski način, kako se kaže, da se sačuva Kosovo? Pa opet, sa pravne strane, ja imam tu dva problema, odnosno dva pitanja koja mi ostaju sporna kada je u pitanju referendum. Jedan jeste vremenski okvir, odnosno odrednica kada se traži referendum. Kažem da je sporazum obavezujući i bez bilo kakvog potpisivanja. Dakle, mi smo sada u fazi implementacije tog sporazuma. Kakav smisao ima referendum ako je sporazum već prihvaćen i ako se već implementira? To je kao kada bismo sad tražili referendum da li smo za Pariski klimatski sporazum koji smo prihvatili i koji već primenjujemo. Ali ovde se daje argument da je politiku vodio jedan čovek i da je ta politika nije ono što narod hoće. Sa čime ću ja da se složim? Da se pokaže narodna volja. Sa čime se ja slažem, apsolutno. I zato se do poslednjih trenutka nije ni znalo da će bilo kakav sporazum biti prihvaćen. Setite se kada smo mi saznali i čuli za sporazum i kada smo čuli za taj dogovor. Dan ili dva ranije smo praktično dobili kao javnost informaciju da se tamo nešto pregovara i da je tamo nešto dogovoreno. Uveče kada su oni izašli sa sastanka. To se naravno radilo smisleno i radilo se upravo zbog ovoga. Da javnost ne bi u nekoj ranijoj fazi zahtevala da se izjasni na ovaj ili onaj način, kroz referendum ili prosto da se izađe na nove izbore. Međutim, postoji drugi jedan problem koji je mnogo veći sa pravne strane, a o kome je pričao pre neki dan kod vaše koleginice Danice Vučinić, profesor pravnog fakulteta Tanasije Marinković, koji inače, ja bar smatram, jedan od najvećih trenutno živih kod nas poznavalaca ustavnog prava, da referendum u ovoj situaciji uopšte nije moguć, jer član 108 Ustava kaže da obaveze iz međunarodnih ugovora ne mogu biti predmet referenduma. Imajući u vidu da... A argument, izvinjam se, argument Narodne stranke, vi kažete da jeste, ali oni kažu da ovo nije još uvek međunarodni ugovor.
Ja, da budem iskren, ne znam argumentaciju njihovu po čemu ovo nije međunarodni ugovor, ali ako smo rekli da po Bečkoj konvenciji ne mora uopšte da bude ratifikovan, odnosno potpisan, da bi bio na snazi, onda to svakako jeste međunarodni ugovor. Međunarodnim ugovorom ga čini i to što iz njega proizilaze neke obaveze. Znači, vi imate obaveze, uključujući tu obavezu Srbije iz člana 4, gde se Srbija obavezala da ne blokira članstvo Kosova u međunarodnim institucijama, što jeste i obaveza, a što s druge strane i jeste još jedan dokaz u prilog priznavanju državnosti Kosovu. Tako da, ja ne vidim ni jedan argument koji stoji da se kaže da ovo zapravo nije međunarodni ugovor, jer ima sve elemente ugovora. Ugovori ne moraju biti čak ni pismeni svi ugovori. Vi nemate obavezu po zakonu da sve ugovore zaključite u pisanoj formi. Postoji i usmeni ugovor. Dakle, pa da, ali postoji nešto što se zove naš ustav, što se zove teritorijalna celovitost, u ostalom i ona naša preambula, i da li se u slučaju promene granica raspisuje referendum? E, to je potpuno drugo pitanje. Aha. To je potpuno drugo pitanje to... u odnosu na ovo. Da li je neko postupao protivno Ustavu? Da. To je potpuno drugo pitanje u odnosu na pravnu obaveznost ovog međunarodnog akta. Ako je postupao protivno Ustavu, šta onda? Ako je postupao protivno Ustavu, pa znate šta, za to postoji odgovornost. Naročito ako je sa pozicije najviše državnih funkcija u zemlji postupao protivno sobstvenom Ustavu. To ima ozbiljne posledice. Sad se samo postavlja pitanje da li neko to može da procesuira, da li postoji neko ko će utvrđivati tu odgovornost. Ne kažem ko će osuditi predsednika, nego ko će ispitati da li tu postoji protivustavno delovanje ili ne postoji. Kako postoji? Ja to nisam čuo. Ja nisam stručnjak za ustavno pravo, ne bih se usudio da donosim ocenu da li postoji, ali svakako to treba ispitati. Dakle, oni koji su za to nadležni treba da se time pozabave i treba to da ispitaju. Da, da, a ako dođe do promene Ustava i do promene granica, tad raspisuje referendum ko? Nama je Kosovo u preambuli se nalazi Ustava i mislim da se pominje na još dva mesta u Ustavu. Prvo što mora da se uradi u toj situaciji, prvo što bi moralo da se uradi jeste da se promeni Ustav, jer ako više nije deo ustavnog poretka, onda bi morao da se promeni ustav. Da bi se promenio ustav, potrebna je čini mi se dvotrećinska većina u Skupštini. Da li je to moguće u ovim okolnostima i nakon nekih sledećih izbora? Ja čisto sumnjam, imajući u vidu neke stavove koje smo čuli političkih stranaka u zemlji, pre svega iz opozicije, tako da će taj put formalni, ja mislim, teško ići u tom smislu. Tako da ostaju ove sitne manipulacije političke, jeftine, rekao bih, da li sam ja potpisao, nisam potpisao, nisam se ni na što obavezao, ja ću da implementiram koliko ja budem hteo, a ono što mi ne odgovara, to neću. To je naravno sve za unutrašnju upotrebu, a tamo prema spolja, kad se komunicira sa nekim ipak ozbiljnijim ljudima koji ne tolerišu takvo ponašanje i takvo vrdanje, onda je za njih već druga priča. Da. Drugi se reči biraju. E, kad smo kod biranja reči, premijerka ne bira reči ovih dana, i ne samo ona, nego napadi na medije kao da dobijaju, nisu oni nikad bili nežni prema nezavisnim medijima, ali ovih posljednjih nedelja je intenziviran napad na naše kolege. Na naslovnoj strani Danas sa mediji moraju da podvuku crvenu liniju, kako na lokalne novinare, time se bavi Danas, kako u manjim sredinama na novinare deluju ova targetiranja. I sad, šta vi kao advokat vidite ovde? Pa, mediji su vrlo bitan u svakom smislu segment vladanja ove vlasti i ovog režima. S jedne strane, ovi mediji, uslovno rečeno, koje oni gaje i neguju i koji zapravo služe da oblikuju svest ljudi. S druge strane, ovi slobodni mediji i ovi mainstream mediji i lokalni mediji koje na sve načine gledaju ili da preoblikuju onako kako njima odgovara ili da ih uguše ili da ih svedu na najmanju moguću meru tako da ne čuje dovoljan broj ljudi ono o čemu oni pričaju i o čemu
izveštavaju. Mislim da su dve stvari zapravo ključne na kojima treba insistirati ovde. S jedne strane, ne govorim samo o političarima, govorim o svim društvenim akterima koji imaju priliku nešto da kažu. Dakle, jedna stvar su mediji, druga stvar je pravosuđe, o tome smo danas i pričali i pokušat ću ukratko samo da objasnim zbog čega. Sve ostalo je posledica. Sve ove političke afere, rezultati izbora, situacija u društvu, u kulturi, u sportu, to je sve posledica toga kakvi su nam mediji i kakvo nam je pravosuđe. Mediji u ovoj državi koja ima toliki broj funkcionalno nepismenih ljudi, mali relativno broj ljudi koji koristi internet, koji se informiše na drugi način, osim preko medija sa nacionalnom frekvencijom. Njima, dakle, televizija vaspitava decu i televizija im oblikuje njihovu svest, oblikuje svest odraslih ljudi. I fantastičan je bio onaj prilog pre neki dan, mislim da je bio baš kod vas na televiziji, gde onaj čovek u Gornjem Milanovcu, kaže, njemu su Albanci zapalili kuću i to je bilo za vreme Šolakove vlasti. A onda ga pita vaš kolega ili koleginica kad je Šolak bio na vlasti i on onako, ne znam, kaže. Dakle, on je čuo. I ne zna ni ko je Šolak. On je čuo i ne zna ni ko je Šolak. On je čuo na televiziji i to je aksiom. On to ne dovodi u pitanje jer je njemu ta informacija servirana. E sad zamislite obrnutu situaciju kad bi se njemu nešto pametno serviralo sa televizije. Ne samo kulturni sadržaj. Kada bi mu se servirala istina, na primer, i kada bi se on oblikovao prema istini, a ne prema tome što čuje na Pinku i Happy-u. I druga stvar jeste nezavisno pravosuđe, koje ni jedna vlast ovde nije htela da pusti od sebe. Izvršna vlast nije nikada u ovoj zemlji htela da pusti pravosuđe, da bude nezavisna, samostalna grana vlasti. Ali vlast treba da da ili pravosuđe da se izbori za svoju slobodu? Vlast mora da pusti pravosuđe. To jeste sistem spojenih sudova, dakle mora i pravosuđe da pusti glas i da se pobuni, ali kad god se pravosuđe pobuni, vlast uradi nešto da ga vrati sebi. I vi vidite recimo u Izraelu i u Francuskoj kakve su demonstracije. Jedno se odnosi na pravosudnu reformu, drugo se odnosi na socijalna pitanja. Koliko građani, kada im se nešto oduzima što je njihovo, kako stanu u zaštitu toga. Ja ovde ne vidim temu na kojoj bi građani se ujedinili i ustali. Ne mora da bude političko pitanje. Evo ja vidim, videli smo i vi i ja i svi, a to jeste bila Rio Tinto, je li tako? Tako je. I to je jedan od retkih momenata gde su se ujedinili i opozicija, pa čak i oni koji navijaju za vlast, glasaju za SNS, oni su bili protiv. I evo, to je opet aktuelna tema. To je aktuelna tema koja zapravo nije nikad ni silazila sa stola. To je ponovo sad stvar političke procene kada će se vratiti na sto. Ima nekoliko dokaza praktičnih zbog čega tvrdim da je to i dalje aktuelno. Jedna jeste ova tužba Rio Tinta u Upravnom sudu protiv rešenja kojim se ukida prethodno rešenje ministarstva o studiji, obimu i sadržini procene uticaja na životnu sredinu. Ne ulazite u postupak sudski ako ste odustali od nekog projekta, tako je. A drugi dokaz u prilog toj tvrdnji jeste činjenica da oni već 11 puta podnose zahtev i traže produženje roka za dostavljanje dokumentacije koja se odnosi na određivanje eksploatacionog polja. Pritom sve vreme plaćaju konsultante i advokate i u zemlji i u inostranstvu, čemu mi imamo informacije. Prema tome, vrlo jasno i vrlo očigledno može da se zaključi da je taj projekat samo narodski rečeno parkiran i u onom trenutku kada bude politička procena da je to oportuno, ta priča će se ponovo aktualizovati. Ne kažem da će se projekat realizovati, to zavisi malo i od tih ljudi koji su se onda pobunili, a verujem da će i ponovo. Niste ni sociolog, ni psiholog, pa ne znam kada. Ako je narod shvati da je prevaren tad kad mu je obećano da je na Rio Tinto stavljena tačka, da li će taj isti narod da izađe u većem broju ili će izgubiti nadu da uopšte izađe?
Pa ne mogu stvarno to sada, da, to je nemoguće, nemoguće proceniti, ali to bukvalno može da ode i u jednom i u drugom smeru, da. Da li je neko procenio da sada ako dovoljno anestezira javnost i ako dovoljno puta ponovi kako smo mi jedine budale koje neće da eksploatišu litijuma, evo i Nemačka to radi, civilizovane zemlje sve to rade, samo smo mi glupi pa smo odustali od milijardi, ako se to dovoljno puta ponovi, zanima me kako će taj sociološki eksperiment uticati na građane. Ja se nadam da to neće proći svakako. A tu se onda opet vraćamo na temu medija i kako će servirati nešto. Najlepše vam hvala na ovoj analizi i na tome što ste bili goste. Hvala vama na pozivu. Vi ostanite uz N1, vraćamo se brzo.